Za Leksan Snack govori Radmila Vučić, inače mlada nastavnica matematike, informatike i možda još nečega. Nastavnice, evo nas kod vas su u vašoj učionici i ovde, vi očekujete đake sada. Tako je. Šta vi ovde radite? Koji predmeti ovde deca mogu da se spremaju? Sad su aktuelni prijemni ispiti i sve. O čemu se ovde radi? Trenutno spremamo malu maturu, upis na fakultete i popravljamo ocene za kraj školske godine. A tokom leta možete nam se priključiti u radionicama. Radit ćemo matematičke radionice, zatim programiranje u Scratchu za naše najmlađe i svako ko želi da se informatički obrazuje, da nauči kako da koristi računar u pametne svrhe, može da dođe i da ovde sa nama zajedno. Dobro, ja sam ovde video neke osmovce, srednjoškolci, mogu li oni da posećuju edukativni centar Integral? Tako je, spremamo i učenike za srednju školu, upis na fakultete opet, matematiku, svaki fakultet koji ima polaganje matematike i fiziku i informatiku za osnovce. Šta je sad najaktuelnije? Najaktuelnije je priprema male mature, jer je ostalo još vrlo malo vremena i naravno popravljanje ocena. A priprema za fakultet? Priprema za fakultet, polako privodimo kraju, jer su skoro prijemni ispiti. Ništa, hvala vam što govorite za Lexans Net, vidim čekaju đaci, uskoro kreće novi čas, pa se vidimo na nekom času, još po koji put. Naravno, vidimo se.